You can ask us. That's ovako čeka, dok se razne, idi sada tamo, sad i otvorit će, ne potrebe ih sad, otvorit će. Morate tamo ući ovaj u garaž pa da otvorite. A ja ću ući polako. Nemoj ti ulaz nije. Evo, izgorila. Ima ona ručka, digne se. Špaga, će biti čovjek. Ma ne, vi bit ćemo ovako, ne žurbe, pa ne žurbe, šta će? Šta je bilo? Pa frižidije, šta je izgorlo, izgorlo je, ne, tu šta sad, otvorit će se. Nije u krovu, ovo će gore ova jelovina. Izgledat ćemo sve. Jurga, evo šta je bilo ovako. Ono, žider je gore, kada je gore. Ono. Ono je pasa, ali... Ha? Ogi, ajde otvori onaj prozor tamo. I levo od kamera, ajde otvori vrat. Evo od kamera. Je li ovo ploča od gore? Ima tu neki špaga na sredini, gledaj. Ja povukao put.
otvorite prozore te onda. Pa pukla je špaga, ne mogu naći svom špaga, pukla. Ne vidi se on ništa, ne vidi on ništa unutra, ne vidi. I sviđa prozor ovaj. Ima to ovaj, puna stvari. Ne vidi. Pa paro smo mi jedan prozor. Dobro, izađi. Ovo me gore interesuje. Mi to gore malo vidi kalendar. Vidi tamo gdje je špaga, ima ručka. Ima ručka gore na špagi. Možeš je dopet samo, vidi, možeš dopet. Prema naprijed. Prati šinu. Otvoren je taj. On je otvoren, dobro. Ovo ti ne vidiš ništa unutra. Ovo ne vidiš, da. Neće, on će svratiti određen položaj, neće ono padati. Neće padati. Zadrži tako, zadrži tako malo. Pusti malo, pusti, nek stoji tako. Ovo je ovaj... Vidiš kakva je ovaj jelovna? Vidiš, kakav je krov. Nije ploč. Nije ploč, trebamo vidjeti sad vam se raziđe dvima ovo kada dam. Može, može. Izgleda dobro od sve. Izgleda dobro. Ako nije podvuklo.
izgleda dobro, tamo uz zid je malo. Čekaj, samo da ja vidim, da skopim, da vidim sa kamerom. Aj vidi, kad tamo uz zid, poglavić ima na crno. Mislim da je dobro. Ali pregoćemo, pričkat ćemo. Ma ovo će mi dugo, di je, na krov je dobro gore. Je dobro krov? Jes dobro. Sad pregledat ćemo još malo da pričkat se razmišljati. Jes prsku ovo gore? Jesam sve. Evo još ovo... Najdje je ovdje problem malo, ovdje. Evo ovdje neće. Ovo sve do ovdje vidi. Vidiš. Ovdje, a negdje gore malo izbacilo. Evo ovaj dio ovdje. Prav vidi da nije umuklo grije, da tamo ne ovdje. To ćemo ovo ti napasno. Od ozgo izgleda dobro. Sad sam ja bio gore. Barem od ozgo izgleda dobro. Napasiti njemu ovaj dio ovdje. I ove grede pa ćemo pričkati. Da se izgleda. Juli, daj da još malo nakon što je ove grede. Da još, neće. Čuvaj ljima. Ima još, vamo dole zima. Ne, gdje? Ovo što ti rekla, ova paška, ono. Ima veša nekoga. Jesi izbacih to. Dobro, dobro, mogu ja se da Treba otvoriti da nije unutra što unutra.
ulje razređivača. Da, ovo je dobro. Priskat ćemo. Samo kad imaš čova, sad kad smo dobiti, samo udri, Kvasijemo dozbu. Evo majke mogli da se zapalio. Ko vidiš? Kako vidiš? To je sama plastika, to smrdi. Hvala, pa to treba to je najgore. To treba odmah gombaciti. Te spuže i te plastike, sad ja te kažem da je moj ulic unutra. Dok dođeš, udahneš dva puta, onda imaš haos. Koliko davi, odno otvrno. Da. Možda kako unutra bivamo.